I evo moje malo govno, upoznajte Švarca. Jedi pička ti materina, odvojio sam sebe od usta, džubre jedno. Glođi to. Glođi bre. Glođi. Glođi to. Čka ti materina. Mogao sam ja jesti džubre. Jedi to. Babaj. Hej, hej, hej. Drži. Mate. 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 Drži, bro. Mate, hej. Hej, hej. Ojde. Hajde. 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 Drži. Hajde, bre, nije ti to ni pola snage koji kurac. Šta ovdje da jedeš? Pička ti mate. Drži, drži, drži. Hajde, hajde. Daj, drži. Drži. Hajde. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, Švarc. Hajde. Guraj. Buci, hajde. Buci. Hajde. Ajde, pomeri me. Ajde. Ajde, pomeri me. Ajde. Ajde, pomeri me. Ajde, brež. Jesi jeo sunce ti, je? Pojesi dve porcije pička ti materina. Opa. Moj mene da zaglabaš. Brži, ajde, ajde. Joj. Ajde. Uc, uc, ajde. Moje, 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 hajde, oko ga mi bude jednom zgljacno nogu, umjesto ove gume, hajde, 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 ajde, iznerviraj se. Iznerviraj se, ajde. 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 Nisi jači. Nisi jači. Nisi jači. Ajde. Nisi jači. Pička ti mati, nisi jači. Se to pucaš steroidima, pička ti mati. Ajde. Nema šapom. Nema šapom. Ajde. Ukam je jednom. Ajde. Skuči. Materina, lenja, neće skačeš. Ne, ne telefon, to se ne glaba, telefon se ne glaba, čuo? Sedi. Tako je. Miran. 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 Mesto. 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 Miran. Miran. Jedi. Prijatno. Učit ću te ja bonton pička ti mate. Mora malo, kako se zove, oštro, ali dobar je, dobar je. Inače, ovo je Pit, Stafford i Cane Corse. Tako da, eto, što se tiče dresiranja, bit će jako zajebato. Dobav je na mene. Tako da,
Dobro. Naučit će ga Stefan. Juče mi pobeže mamicu, mu jebe na ulicu. Jedva ga stigo. Beži od mene, džubre. Labaj to, bre. Ne patiku, jebem. Evo, napravio sam ovo gumu. Neće da glođe, jebem li mu majku, pičku, platio sam 180 dinara. Bolje bi ti bilo da ovo počneš da glođeš. Jel' čuo? I ti. A dobro, još je mali, 6 mjeseca. Ima da glođe ovo. Ima sjebe za 2 mjeseca ovo. Ko ništa. Pojede li majke ti? Glođi to. A ovdje mi kućica. Bilo je nešto plastično ovdje. Ova vrata, ovdje su bila plastična. I kreten uzme i udari glavom kako ulazio iz sjebe. I ja sam morao ove tepihe da ovdje stavim, ove kučeve. Unutra mu je toplo slama, ima odela, tako da zimi, to je noćas, noću u stvari nema nikakvih problema. Velika mu je kućica, tako da to mu je lijepo odgrađeno dok ne nabavimo, to jest dok ne napravimo boks. Planiram ovdje televizor da mu ubacim, sijalicu i ne znam, kompjuter možda ću mu baciti. I kako se zove, treba da ogradim ovo sranje ovdje, znači i napred svugdje u stvari, kako se zove. Eno ovdje, kad sam bio mali, udario čošak zida i sjebo kuću, jebi ga. Tako da moram da ogradim ovo za njega i čuti bre u pičku materi. I kako se zove, da napravim boks. To ću sad na proleće, pošto ne može tvrda zemlja. I tako da eto, to ćemo da ti uradimo, pička ti materina. Ona, podižem kredit za tebe. A volim ga ko rođenog brata. Kad sam u cigaru, mušu pičku materi, ne znam što pušu više kurac. Bolje kurac da sam uzio da pušim u cigaru. Ajde, ajde, hoćemo još. Ajde, hoćemo još. Nema više dede. Ne, grizi pičko ti matko. Nemam sad kose, džubre, je. Počeo mi grize kost. Jebem ti koliki je, težak. Znači, ne kurac, ne, dost, ne. To je smetinja, to je ko freska. Ne. Ne, grizi jako pičko ti materi. Ti dan u pičku. Mira! Mira! Čubre, jedno. Miran. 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 Miran, bre! Sad on gleda gdje je otiš ujak. Šta je? Isto tužan. A što si tužan? Nemoj biti tu. Reci baba seri šta. Reci baba seri šta. Šta? Šta? Što si tužan? Znam mu ja ko će doći. Doći će. Šta radi mačka ovo? Gle, našla oštri nokte ovdje ispred švarca. Beži bre u kurac. Beži bre. Ajde, idi svojim poslom. Kažem ti ja švarc. To je naša mačka. Naša mačka snede i ne glaba. Jes čuo bre, naš. Naš cvrle se ne glaba, to je naša mačka i naša mačka se ne glaba. Tuđe mačke se glabaju, boli me kurat, i tuđi psi, a naša mačka se ne glaba. Čuo? Čuo odi bre u kurac. Miran, sedi. Miran. Ja te volim, žonce. Znaš koliko te volim? Mnogo te volim. Volim i ovog pizduna ovdje što namjerno dolazi. Volim i tebe. Volim tebe. Miran! Sedi. Koga ne bi volio s ovakim okicama, čubre, jedno. Lep na gazu. Pa jašta. Znaš koliki kurac ima? Uš, na gazu isto. Dobar. Beži bre u kurac.
ustroj ću i tebe i... Ajde. Ajde. Miran. Miran. Ajde, pustit ću te sad u kuću, pičkati matre. Miran. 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 To ćeš, bro, kurac. Prejedno. Šta je? Šta je? Šta je? Šta je bilo? Šta je bilo? Inače, upoznajte Crla. Ovo je Crki. Crla je zato što je Crkur to kao mali nije znao da mjauče. Čube jedna. Koliko ima jaja, gled. Jaja, sine, ko moja šaka. Isto na gazu. Vardečka. A ko je da Vardečka? A ko je da Vardečka? A ko je da Vardečka? Pička, ti mate noće zaglaba ruku. Glabaj. Glabali ti. Švrc, švrc, drži, drži. Piti, piti, piti. Drži, drži, drži. Mamu ti jebem, drži gumu, ne tamo. Oči ti slušaš? Oči slušaš ili ja tebe duštrujem? Ti od tikare jaja, ovako. I evo, veliki pozdrav od mene i Švarca za magičnu družinu. Emo ja tebe da liznem, pička ti mati. Miran! Evo ga. Inače, kako god neko uđe u kuću ili krene negde, on samo za njim gleda. Neće sam. Dobre, jedno, neće sam. Gle. Te pobeže, pička ti mati.